Mi imamo sve i mladi sir i surutku i beli luk i sve imamo što je potrebno, ali imamo devojku koja obara sve rekorde gledanosti kada se pojavi u bilo kojoj emisiji. Ona je Luna Đogani! Ili ti Luna Miljković koja uništava koronu! Ne, mora da vas nije smako ubije. Luna Đogani Miljković, koja je najispravnija. E, znači pogrešila si ti, pogrešio sam ja. Ali ja danas Marko ne bi ubio. Ali ti znaš da ja potenciram ovdje u ovoj emisiji na rođačkim odnosima. I stalno predstavljam, ovo je snajka, ovo je dever, ovo je brat, ovo je deverična, više ne znamo ko je šta kome. Ti nama dođeš snajka. Snajka. Jer je Marko ovdje bio voditelj u Zvezdama Granda, preteča Sanji i Voji. Jeste, ja sam gledala to. Kad si bila mala. Kad sam bila mala. Koliko si imala godina? Čini mi se, sada ne pogrešim, ali 11-12, tako nešto. I si rekao što svodak ovaj Marko? Da mi je tad neko rekao da će da mi on bude muž i otac deteta. Ne bih nikad mogla da, ali život je stvarno čudo. Tad sam to gledala, lako mi je to bilo koja. Čekaj, ti se svidio Marko tada fizički ili ne? Pa dobro, to je tada bilo stvarno onako... Oni, Ena, su tada bili stvarno par, onako prvi par koji je kao reality, to je sve bilo tad prvi put ono viđeno. I znam da je cijela škola, svi su bili onako Marko je Ena, Marko je Ena, meni je to tad bilo kao devojčici, ono simpatično, ne mogu da kažem da mi se bila sam dete, kao svideo. Ali im je bilo ono kao lep par, gledala sam to, tad je bilo po meni i ole normalan reality, nije bilo baš ovih stvari kojima danas, tako da znala sam za Marka, pratila sam ga i poslije toga sam ga pratila, ali da mi neko rekao da će život da nas spoji tako, nevjerovatno, sudbina je čudo i verujem u sudbinu, stvarno. Da, evo ovako, jedna emisija koju sam ja radio zvala se Pres Pretest, gostovali se ti i tvoja mama. Ej, ovako. Sećam se. Priča Luna, ja ću biti blogerka, bavit ću se modom, vidjet ću još šta ću. Svašta nešto sam htjela da budem. Svašta nešto, znači jedna devojčica onako koja je slatka, koja je tu na početku nečega. I onda si ušla lepo u reality. I zeznula se. I zeznula se. Ali kad pogledaš iz ovog ugla, možda i nisi. Ne bi trela Marka, ne bi postala mama. Hvala ti, da, ja tako kad god nešto setim se te svoje prošlosti i ako se ugrizem i kažem neću više što gledam na taj način, negativno, jer eto, možda je tako baš trebalo taj trnovit put da dođem. Tamo sam upoznala Marka, tamo smo usupili eto, u odnos, sve kasnije je došlo, sad imam ćerku, tako pa da je najveće bogatstvo. Pa ti si u svakom realitiju stupila u odnos? Pa nisam. Pa i u prvom kako? I u drugom? Pa dobro, taj prvi, to je prvo, ali... Prvi je prvi? Ne, nije, pusti me to. Aha, dobro. Ovo je trebalo da, ovako da bude, jednostavno da dođe do ovog čega što imamo danas nas dvoje. A to je stvarno veliko bogatstvo. To nema cijenu i zbog toga mi uopšte nije žao dan danas što sam eto... Naravno, promijenila bi neke stvari da mogu da vratim vreme sigurno zbog sebe i svojih bližnjih, ali ne mogu da vratim vreme i mogu samo da se pomerim sa tim i da kažem idemo dalje i da naučim na greškama. Da. Da, ti si za 3-4 godine puno toga promenila. Mi smo te znali kao ćerku Gagije i Anabele, tako i tako su i mediji, tako si ušla u reality. Nakon prvog realitya si prošla ozbiljnu golgotu, ne samo medijsku, nego i ovako životnu, a bila si jako mlada. Jesam. E, i onda si nakon drugog učešća u reality izašla nekako potpuno drugačija Luna, pobedila si, ljudi su te jako zavoljeli kao pre onog prvog realitija i čini mi se da sad nekako imaš, odnosno Marko i ti imate tu neku podršku, možda zato što je sada na red došla porodica, beba, možda pa neki normalniji život, neki mirniji, onako ne znam, ne može da se poredi ovaj sad život sa prošlim i ne bi ga menjala ni za što, apsolutno. Ne znam, biti majka i biti žena je nešto, ajde kažem majka, to je samo nešto što ne može da se opiše i totalno me je promijenilo i usrećilo i to je nešto što mi je, ja mislim, trebalo i došlo baš u pravi čas kada je onako bilo vreme da se ja smirim i da shvatim da ne mogu više tako da srljam, da idem, da ne znam, ulazim u reality i da to bude moj život. Jednostavno to nije, ne treba da bude moj život i definitivno mi je Bog poslao jedno bogatstvo koje mi je donalo
nešto što ne mogu da opišem. Ali da nije Marka, nekako bi se tvoje majčinstvo u jednoj privatnoj klinici završilo, s obzirom na to da ti svakog dana, kako si mi rekla, vodiš bebu kod lekara, da, kad plače, yes, kad možda nema dovoljan broj velikih nuždi, kad yes, nema veliki broj malih kad nuždi, se smeje, kad da, se da, ne smeje. Tako je. A beba zapravo ima samo 4 mjeseca. Beba je živa i zdrava, jaka, predivna, predobra, ali ja sam eto paničar i da se ja pitam, svaki dan bi je vodila kod doktora da im što nije u redu sa njom, ali hvala Bogu ima Marka pored sebe koji je onako smiren i staložen i kaže šta ti je bre ženo, smiri se dete, ništa joj ne fali, plače jer je beba, bebe plaču, mi se ne može da ne plače, ali šta da radim, ja sam jednostavno takva i ja sam za sebe takva, a kamoli i za nju, i onda kad vidim nju onako kako se zaceni, sad krene da plače i odmah šta ti, nešto je boli, nešto ne, a ne može da mi kaže, ja ne mogu da provalim šta je, onda ali to je sve, ja mislim i normalno je prvo dete i mama mi kaže drugo dete nećeš, znaš kako će da te bude ono, nećeš ošto razmišljati o tome, tako da, sad su to neke čari i uživam u tome. A tražiš savete od mame, zoveš na Beru? Naravno, svaki dan, mislim da je zovem 20 puta dnevno. E, a sad je uradila ovo, to normalno, jeste Luna, a sad ovo, to je normalno, a je li normalno da ovako jede, normalno ako da spava, da, normalno to je beba, tako da, mislim da stvarno ovaj, ima živac za mene i naravno znači mi da mogu da je pozovem. Ko će bolje da me savjetuje nego ona. Yes. Ona je prošla. Da. Luna, prosto neke stvari ne možemo da izbrišemo iz prošlosti naših života. Kada si ulazila u prvu zadrugu, dobro, da li si uopšte mogla da ti je neko dao ovako papir, rekao napiši scenario, šta će se tamo sve dešavati? Kako? Da li si mogla da zamisliš da će ti se to desiti? Ne. Što ti se desiti? Ja mislim da to takav scenario neko ne bi ni mogao da napiši. Piše. Tako da ovaj, naravno da nisam mogla da znam, ja sam ušla u reality taj, bukvalno kao jedna klinka i to su, nisam prvo htjela. Kao na ekskurziju? Da. Mama koji me je zvao da uđem, koji me je pitao zapravo tu kao konekciju da uđem, ja sam rekla šta ću ja tamo da radim, mislim koja je moja svrha, poenta, šta je zapravo tamo moja uloga. On je rekao treba da budeš samo ono što jesi, to je kao iskustvo, zabava. Zapravo malo mi je to onako i obojio, nije to predstavio je to malo drugačije. Znaš, bit će kao igrice, nema tu svađa, to je sve šala, to je sve zezanje, a meni uvijek ono ostao reality upamćeno kao veliki brat. Znaš, ono, stvarno, tad je to kod stvarno to bio. Oni su imali te igrice zapravo, i psihološke. Da, igrice, da. Mnogo šala, imali smo čemu da se smijemo, ja sam to gledala, ja sam nekako reality smatrala da je to tako. Međutim, onako kako sam ušla ono, znači, u onu džunglu tamo među hijene, pritom što mi se desilo, to što mi se desilo, naravno, to nisam sigurno planirala, ovaj, život je čudo, ne znam šta da ti kažem. Znaš kako, ali zaljubi, na primjer, desi se ljubav. Dobro. Ti si se zaljubila tada u Slobu i to si svima pokazala i uopšte nisi se kolebala oko toga, znači bila si vrlo jasna oko toga i patila mnogo i plakala i sve smo mogli da vidimo. Šta je to kada si u zatvorenom prostoru? Kako mozak funkcioniše kad ti znaš da on ima napolju nekoga? Mhm. A ti si se zaljubila u njega. Da li možeš da povučeš ručnu ili ne? Kako mozak funkcioniše? Jer svi što su bili reality igrači kažu tako, da drugačije mozak totalno tamo funkcioniše. Da, pa zato ja ne mogu ljudima da objasnim koji tako vole da osuđuju, da, da morališu, pogotovo ti neki koji apsolutno nemaju prava da morališu. Ne mogu ja da sad ni tebi ni ovim ljudima od u studiju da objasnim koji nisu bili na tom mjestu tamo kako je zapravo biti tamo. Sad da će neko da kaže joj vidi ovo, ajde. Da. To nije izgovor, nije opravdanje, ali stvarno nešto što ne može da se opiše i smatram da svaka osoba koja je ušla poslije mene da sam mu ja to rekao je da u pravu si. Moj brat, moj tata, mama, znači svi koji su oni to onake rekli kao da li je moguće da nisi mogao da se suzdržiš kad su ušli tamo, to je nešto što ne može ošto da se opiše. Totalno si kao na nekoj drugoj planeti. Nemaš ošto osjećaj gde si. Ja, ne kažem svi, ja nisam imala osjećaj gde sam, šta sam, šta radim, kako se osjećam, posljedice životne, da li nekom radim loša. Znači, apsolutno sam bila kao neka muva bez glave koja je to zaljubila, sam saslušala svoje srce i sad je to najbitnije. Tako zato, sam se i ponašala. Zato sad Marka ne pušta da ide sam u reality ni slučajno. Nema potrebe, mi smo srećni u našem braku, smatram da svako ko je srećan u svom braku, kojem god odnosu, nema potrebe da ulazi u reality. I ušli ste u ozbiljan biznis, o čemu ćemo pričati u drugom krugu našeg razgovora.
razgovora. Jel gledaš Zvezde Granda? Da, naravno, Marko i ja svake subote gledamo, uživamo, tako da mnogo nam je to zanimljivo. Rekla si mi da ti se jako dopada pesma Sikter. Jeste, da, to su nam slali naši ljudi koji nas vole odmah kad je devojka izbacila tu pesmu, baš mi je super. Zato što Marko i ti imate zapravo brend koji se zove Sikter. Jeste, naš kanal se zove Sikter, da, i naša kolekcija sve je nekako to Sikter, to je Markova reč. Tako da, bila sam u šoku kad sam čula da ima 16 godina. Da. Znači, svaka čast, baš sam je podržala ovdje van kamera, rekla sam mi, svaka čast, samo napred, pesma je, ne možeš da je ne igraš, znači, sediš, ono te tera da ustaneš da... Zato smo Siniša i ja i ustali i igrali i rekao smo da si Luna krenula sa svojim suprugom u jedan ozbiljan biznis, toliko da ste već uspjeli da kupite i stan. Tako je. Ako Bog da, eto, za mjesec dana se selimo i... Svaka vam čast. Gde ste kupili stan? Bežanijskoj kosi. Bravo. Zgrade čekamo, čiš uvijek nije gotovo, to je zato čekamo. U izgradnji, znači. U izgradnji, da. Mjesec dana, da nam se dodeli ključi, da možemo lepo da krenemo, da to mi je omljeni deo, da spremamo, da namještaj, da sređujemo. Najviše se radujem mini sobici, to mi je onako, to nam sad fali u ovom stanu, tako da jeva čekam i onako baš sam uzbuđena zbog toga. I ponosna. Da. Ja moram da te pitam još jednu stvar. Mene interesuju to, sve je lepo, to stan, kuće, ovo, ono, da voli. Znaš da voli. Žestoke stvari, vidim ja. Napraviš haos i napravi se sve u prvoj zadrusi. Dobro, opet prva ti. Voliš da pišem? Čekaj, prva mi prva je bila žestoka Jorgan Planina. Pa znam, to je najinter... ceo život o tome, volite Jorgan Planinu da gledate publiko? Ne. Volite, vi smeju se, ne sme da aplaudiraju, Luna zabranila. Platila si me po 10 eura. Da, platila sam svima za emisije. Otkud odluka? Znaš koliko trebaš biti jak da kažeš ući ću u drugu? Znam. I pokazat ću se da sam drugačija. Svi očekuju prvu Lunu, a dobijaju neku drugu Lunu. Opet si se zaljubila, naravno, pa nema to veze. Ja. I pa mama ti je bila, pa se zaljubila u realitiju. Nekako genetika, to je tako čudo. Je, pa to. Tako da. Ali koliko si negde ušla sa ogromnom ručnom i saznanjem u drugom? Pa dosta. To mislim... Ja sam, stvarno mi je trebalo dosta da odlučim da hoću da uđem u tu drugu sezonu, ali ja sam stvarno bila baš u lošem stanju posle prve sezone i ja sam, to je, mislim, bio jedini način da se ja vratim. Je li tačno, izvini što te prekidam, je li tačno da se bukvalno plašila da izađeš na ulicu? Da. Da, ja sam pričala otvoreno o tome i nemam problem da pričam o tome. Plašila sam se. Što, zbog osude ljudi ili prosto si se osjećala ti loše? Osjećala sam se jako loše, manje više osuda, nekako mi to već je bilo postalo, ajde kažem, okej, moram sama sakriva, moram to da prođem kroz to, ali ja sam bila loše, nisam se osjećala lepo, kad god se nekako pogledam ogledalo, bila sam onako... ne znam, nikakva, bila sam baš psihički loša. I nekako se dobila tu ponudu za drugu sezonu, jedini način da vratim prvo sebe, znači da se ja vratim u normalu, da koliko mogu, da vratim to samopouzdanje, da vratim veru u ljubav tako mlade i sve to nekako je bio način da uđemo u drugu sezonu i stvarno mogu da kažem da mi je to mnogo, mnogo pomogla ta druga sezona i pobeda i Marko i sve to. Opet naravno nisam ja ništa da kažem sad kao savršena bila u drugoj sezoni, opet sam to bila ja, opet sam se zaljubila, opet sam i plakala i histerisala i tako dalje, opet to je deo, to sam ja, ne mogu to da promenim. Ali zaljubila si se u slobodnog muškarca, to je ipak drugačije. Zaljubila sam se u muškarca prvo. U pravog muškarca. Zaljubila sam se muškarca koji je stao ispred mene. Kakva god da sam ja najgore, najbolje, on je stao ispred mene, uhvatio mi za ruku i nije dozvoljavao da bilo ko može tako po meni, ne znam, da pljune, da me uvredi, povredi. Nije me pustio kad sam bila, ne znam, u nekom trenutku loše, nego je uhvatio me za ruku i stao ispred mene. Meni je to trebalo. Muškarac koji će da me zaštiti, ne neko koji će da se krije iza mene i da me vuče, mislim. Da. Tako da, eto, to je bio Marko. Sad ću ti postaviti ovo pitanje nikad više u životu. Ja, već sam da li te je, da li te je sloba u jednom trenutku zaista uništio kao ženu? Pa
Ha, sad uništi, to mi je nekako malo pregruba reč. Ne volim inače, psihički, ne bih fizički, voljela sve da se kompletno. Ovaj razgovor svode na njega dobro, i na dobro, to, ja sam to i sad ali, postavio pitanje. Da, bila sam, neću kažem uništena, bila sam jako loše, neću da govorim da je to on uradio, niti da je on zaslužan za to, sama sam to sebi uradila, sama sam odlučila, sama sam ušla u sve to i želim da stavim tačku na tu priču, samo mi više doslovno da pričam o tome. Da, i teško je da sada govori o tome iz vizure srećne žene. Naravno, sad srećna, ja sad da pričam o nekoj svojoj prošlosti, da sam bila, da, bilo mi je loše, bila sam u sebi u tom trenutku, radi kažem, ne uništila, ali sam pokvarila, eto, tom trenutku život i ne samo nego svoje bližnje, njihova, njihovo zdravlje, njihova osjećanja, njihove ne znam, poslove i tako dalje, stvarno jesam i to mi je bilo, zbog toga mi je bilo najviše žao. Ali opet kažem, iz svega toga sam nešto izvukla, naučila i smatram da treba na to iskustvo tako da gledam, sad da. Tim očima, ne da pričam ceo život, joj da, bilo mi je teško, ja sam ovo, ja sam jadna, ili ja sam najgora, ja sam ovo, neću da gledam tako da. I ne želim da se više vraćam na to. Znaš kako, ali uvek imamo te neke rivalke, Vesna Zmijanac, Lepa Brena, pa znaš kako je bilo to uvek naravno, u muzici Dragana Mirkovića. Tako, tu ne stradi, došli su ono u trenutku jedno Kija i Luna, ti znaš i sama koliko je bilo natpisa. Ja mogu da iskreno da kažem, Kija se ispucala, ali ti si onako ostavila neke stvari koje nisu još ispričane i mogu slobodno da kažem da si, evo, meni lično interesantnija kao sagovornik i kao osoba nego Kija Kockar. Da li misliš da ćeš tek pokazati neko svoje pravo lice, možda u muzici ili u nekim stvarima, da nećeš samo ostati Anabelina i Gagijeva ćerka ili realitija zvezda? Pa sigurno hoću. Sad ono što mogu da kažem, što sad trenutno, eto, ono na čemu radimo, eto, moj muž i ja, je eto, taj YouTube kanal koji je stvarno, znači to što nije kao ljudi, to ne gledaju ozbiljno, to je stvarno ozbiljan biznis. Znači to može ozbiljno da siš dobro živio toga kad radiš na tome, kreiraš više, ne znam, radiš, ulažeš u to, tako da to je trenutno samo nešto na čemu najviše radimo, opet imamo tu kolekciju, opet ja radim i dosta reklame, to već godine unazad, ali ostavlja mi tu prostor za tu muziku koju sam eto započela pre kad već godine po dana hobby, dve, da. To je nešto što ja volim. Ja sam odrasla u muzičkoj porodici. Znači. Ne znam kako ljudima jednostavno kad kažu ajde ti kao nemaš pojma. Ok, ali ja sam odrasla u muzičkoj porodici, to je moj život. Znači, a ti muzika je nešto što scenom, ja volim zaista. I ja volim da budem na sceni, da igram, da se obučem, da gledam u kameru. Kamera je nešto što ja volim. Ja sam od malena pred kamerama. Znači, mene, mama i tata su me svuda vodili sa sobom. Meni je to, ne znam što ljudima toliko to smeta. Kao, znaš, kao, zašto neko tamo ko nema veze sa muzikom i ajde nije u muzičkoj porodici ima više kao, znaš, kao više prava i više kao kako, ne znam kako da se izjasnim, da neko pogrešno ne shvati, kao ona, znaš, treba da dobije priliku da bude, da, a ti ne ima priliku, a ja ne. Opet kažem, ja sam neko ko je jako realan, ja nikad nisam rekla da ja sam pevačica, ne znam, pevam kao, evo sad daću primjer, kao Nikolina, zato što žena stvarno savršeno peva, znači sad ja da sebe poradim sa njom ili sa, ne znam, ajde gledat ću Teodoru Džehverović ili tako te mlade neke, apsolutno se ne poradim ni sa kim, ja sam neko ko je to započeo zato što to volim i to je moja ljubav prema muzici, ljudi su me nekako naveli, imaš harizmu, imaš pojavu, zanimljiva si, umeš da se ponašaš pred kamerama, ali ono, to me je navelo da ja probam i to sam i uradila. I ovaj, na trenutak kada sam ušla u taj kolosek muzike i kad sam stvarno mogu da kažem moje pesme su stvarno kvalitetne i radila sam s ozbiljnim i producentima i ljudima i tekstopisim, tako da sam stvarno onako uložila maksimalno u to i onda na trenutak su uspeli ti neki zvjezdici da me onako spuste, da ja kažem kao bože, stvarno možda ja, no, kao šta ja radim, kao što se glupiram, kao i sad ne znam, pošto danas stvarno, svi možemo da se imamo danas pesmu, svakom se pruži prilika. Okači znači, se na YouTube i čao. Dobro, ali prilagodiš sebi svojim vokalnim sposobnostima, da. Bude i moderna i onda bude dobro. Uspeli su nekako na trenutak da me onako kao, znaš, kao spusti se na zemlju, ovaj, i zato sam nekako onako se bila povukla, ali onda opet sada kad sam to i se porodila, sve je prošlo neko vreme, vratila sam tu neku, ajde kažem, Lunu od pre, ovaj, poželjela sam opet da, ne znam, da se snimam, da odem u studio, da dobijem neku takvu pesmu, opet kažem, u mom fazonu, u mom, ono što ja mogu da izvedem, tako da
neću se zustaviti, će sigurno biti neka moja budućnost, ali sad da ću se ja baviti tim, ali neću samo ću samo izbaciti pesmu i bit će to na YouTube-u da ljudi mogu da vide, to je već moja stvar i bit će to obavešteni kada to bude bilo 100%. A iako ste Marko i ti izašli iz realitija, interesovanje za vas kao par ne prestaje, da. Pa ste vi to nekako spojili lepo i korisno, otvorili ste YouTube kanal, iskoristili smo to što ljudi vole da nas gledaju. Što vas vole da vas gledaju, da. Ali ono što je zanimljivo je što vas dvoje kao par dobijate ponude od ozbiljnih brendova da ih baš vi reklamirate. Da, tako je. Imamo dosta sponzora i dosta ljudi koji nas svakodnevno javljaju, imamo baš onako stvarno i to je stvarno dobro i ponosa sam na to jer dosta, ajde kažem, tih parova, ajde reality parova, je započelo to i htelo isto, ajmo YouTube, ajmo, svi oni nešto hoće, naravno imaju prava i to je skroz okej, ali je to jako teško održati, znači ti treba prvo da imaš dobar odnos sa svojim partnerom, prvo treba da se slažete, prvo treba da učestvujete zajedno u svemu, da smišljate, da apsolutno mora da postojite neka konekcija među vas da bi to opstalo kao što je naše opstalo. Da mi danas, hvala Bogu, živimo od toga, uzeli smo stan, tako da nek ćemo mi da gradimo to, da pravimo, tako da to je to, nema što. Čini se nekako da je Marko u tebi probudio neku novu lunu i da si ti negde krenula, naravno tako i funkcioniš jedan bračni par, da uzajamno dopunjujete jedno drugo i čini mi se da ti Markovi savjeti mnogo znače i nekako ste sad potpuno drugačiji nego pre. Pokušali su i da se umešaju u vaš brak, pa da govore kako vama vaši obožavatelji šalju novac, To tako ide, to te jako pogodilo. Znam pa da si... nije me pogodilo, nego mi je krivo kada vidim tako neka, ajde sad neću nikoga imenovati, ali stvarno mi ne volim nepravdu, ne volim da me neko na pravdi Boga tako osuđuje, da ne zna i da usporava ono što ja radim. Sad, da li ja možda lažem, ležim kući, tako padaju mi pare s neba, ali opet kažem, nemoj da pričate kada ne znate. Krivo mi je kada vidim da neka tamo, ne znam, ajde nazvaću je starleta, ne znamo čime se bavi, ne znamo šta radi, ima, brate, živi kao kraljica i to je kao super, svaka je čast, pozdravljamo to, a Luna i Marko ništa ne rade, znaš, leže kući i fanovi im plaćaju stanove. Misliš ona je prostitutka, a vi se ne bavite tim stvarima, a zarađujete na drugi način. Pa ne želim nikoga ja da nazivam. Pa dobro, je li tako? Pa ima takvih, naravno, ali krivo mi je kad vidim to, znaš, ono, to se kao, to je super, to se podržava, to je sve, ima, znaš, kao svaka je čast, tome aplaudiramo, a mi koji radimo, znači, ono, legitiman posao, pošteno radimo, mi sami nikoga ne diramo, niko nam ne daje i sad mi smo kao, znaš, kao nama fanovi plaćaju. Vi mislite stvarno da postoje ljudi koji će nekome da kupuju stanove i kuće, pa da bi do sad imala 10 stanova i kuće na Maldivima, na Tenerifima, mislim, stvarno, to su smešne priče. I krivo mi je kad to vidim, jer ne mogu da shvatim da ljudi neće da prihvate da neko radi i da mi mnogo uložimo u to što radimo. I u kolekciju, i u kanal, i u reklame i u sve što radimo apsolutno. Vidi kako se uzbudila i uznemirila. Drago mi je da si to pitala jer retko ko to pita, uglavnom tako imaju neka negativna pitanja. Kao ja. Da, ti voliš malo ta škakljiva. Ne, nego ne žele da prihvate da je neko jednostavno radi, da je neko uspešan, da neko ne mora da se bavi nekim drugim stvarima da bi imao nešto sve u životu. Da, ali moram da te pitam jednu stvar. Tvoje venčanje, taj dan, zna se svake žene i svakog muškarca, je ono najlepše nešto, pa onda rođenje deteta i sve. Majka ti se ne pojavi na venčanju, je li ti to zabolelo nekada? Pa nije, znaš šta, mene nije zabolelo što je to takav bio dogovor. Apsolutno nije niko da nije bio pozvan ili... Dobro, dogovor, ali majka se ne pojavi na venčanju ćerke. Jeste bilo to tako malo... nismo tako planirali, plan je bio da to bude velika svadba, da svi dođu, da ja sam uvek kao mala, kao i svaka žena maštala da imam veliku venčanicu, da ne budem trudna na svom venčanju, da ne budem 9. mjesec, da ne mogu da hodam, da mi je stomak do ovde, znači sigurno nisam tako planirala svoje venčanje, ako ćemo da pričamo otvorenije. Planirala sam da budu svi moji tu Markovi i da to bude slavlje do 5 ujutru, da promenim 3 venčanice, sve sam ja to tako planirala, ali situacija je jednostavno bila drugačija. Kada je on mene verio, nije bilo planu ni korona, ni trudnoća, ni bilo šta, desilo se tako, ja nisam žela da moje dete bude
vanbračna, želela sam da, da se Mija rodi u, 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 znači da budemo Marko i ja u braku, da, da, to, da ne mora onda ide posle da je priznaje. Meni je to bilo jednostavno želja da moja ćerka bude rođena dok smo, da ja i Marko budemo muž i žena. Tako da zato smo to tako sve malo ubrzali, požurili smo, nije bilo onako kako smo baš zamišljali, ali je svakako bilo prelepo. Znači, naš četvora smo bili, sam taj čin u crkvi gde nije bilo milion paparaca koji će me, koji me svakodnevno dosađuju i slikaju, nije bilo tu da me slikaju, da, da nam kvare taj čin u crkvi koji nama stvarno, pogotovo nekako Marku, mnogo, mnogo znači. Pogotovo što sam ja bila 9. mjesec, ja sam bila 20 dana pred porođaju. Znači, zamisli taj cirkus da je bilo sad, ne znam, paparaci, da su došli. Da, ali da pitanje slikali. Je, da li ti je majka falila? Jeste, naravno, i majka, i otac, i sestri, i prijatelji, i svi su mi falili. I to je ono što je, naravno, falilo da to bude potpuno. Da. Ali to će se desiti. Znači, to će biti to kada bude prvi rođendan. Naravno, mi planiramo sad veliko slavlje za Mijin prvi rođendan i krštenje, i svi će da budu tu i mi ćemo nadoknaditi to što, što nismo mogli tada. Tako da, hvala Bogu, bit ću tada i onako zgodna, imaću i haljinu. Vežbaš, vidim. Vežbam, ne mogu da se pomerim. I na ishrani si nekoj posebnoj. Jesam, da, da. Pa e, samo još za da kraj da te pitam, ovaj, pre nego što, što te odjavimo, hoćeš možda jednog dana snimiti duet sa mamom? Pa ne znam sada ti pričam u budućnosti. Jeste nekad pričala o tome? Pa pričala jesmo, da, tad kada, kada je sve to bilo onako sveže. Da tata organizuje muzika. Koreografiju. Pa da, to je baš super spoj, mama, tata i ja, divna jedna porodica, da, onako se, pa dobro, oni se baš vole. Ali Marko je marketinški stručnjak, on može da vas izreklamira, tako da to radi se o tom porodičnom biznesu. Neće ja da vrela tu reklamu. Da, dobro, vidjet ćemo. Ne, ne, svakako, ma, mislim da mama treba da se vrati malo u tu muzičku scenu, da nađe neku dobru pesmu i da razvali više ove. Ja jako volim tvoju mamu, ona je moja drugarica, da znaš. Ja, da, znam. Luna, beskreno ti hvala. Hvala vama i ovim putem se izvinjam što nisam došla prošli put. Znam da je bilo neka ono, kao nešto ispalila, tako bilo mi je krivo, znati sami da je bilo sve zbog zdravstvenog problema. Tako imala da, si problem sa zubom, javila si se da, i svaka čast. Da se zna da nisam ispalila, da, da sam htjela, ali da je bila to više sila. I hvala ti što si bila iskrena. Mi ćemo kasnije i pogledati tvoja dva spota. Baži, nećemo skratiti, ne brini gledaoce za tvoju muziku. Želimo ti puno sreće, jel tako, Siniša? Hvala, ja i da sad samo ideš veselo, nasmejano kao dan. Hvala.